biti. Ali znate iz kog razloga? Znate iz kog? Zato što njih usporavamo na milion načina, razumiješ? A za vas uvek govorimo da postoji emocija i postoji ljubav. Znaš? I onda njima to smeta. Od svima. Ne treba da se tumači neke nebitne stvari. Da, ispalo je glupo, Marijana, bolje. Bolje pričajte o trepavicama, haljinama i tako tim stvarima. A ne pričam ja o tim stvarima. Nemaš lošu namjeru, a ispadne loše. Ona nije imala sad lošu namjeru, ali vidiš, imaš ljude koji će da tumače. Aha, možda te ona poslala da gledaš. Aha, otkud ti da gledaš, a da ona nije vidjela, razumeš? Ja sam direktan, pogotovo kad je Dejan. Nije mi rekla to. Koji god u pitanju, ali kad je Dejan u pitanju. Ja kažem da mi nije rekla, nije. Ali kako da ne vidim kad je neko ispred mene, ja vam o tome pričam. Jeste ispalo glupo što sam rekla sad, ali on je nju napao, ti njoj dobaciš pesme, ti nju, kao ona njega gleda. On se samo htjela da demantuje, da uopšte ne zanima, niti ga komentariše. Ali nije demant ti gledaš, nego Danila ne gleda. Zna, nisam trebala to da kažem, ali u tom trenutku mi je ta scena prošla kroz glavu, šta da radim, ja bi ga ispred mene bio, videla sam. Nije, upravo su ovo da ti nisi ušla u sukob sa njim, ti nikad ne bi ni rekla. Nikad. Nikad ne bih rekla da nisam ušla, da me ona napada. Pa upravo to ti kažem. Pa to ti kažem, ja neke stvari čutim ovde. Čutim i trpim na svoju štetu, veruj mi. Ja i kažem da je to zbog njihovog sukoba, onda se upletem ja, jer ja sam, razumiješ, glavna i odgovorna tog družbe. Ali su iskočili svi, ko da je rekla, ne znam šta da je neko rekao. Kad Jana Spasojević za mene govorila, svi su se smijali. A ja ludi ovdje graške znoja imao. Kad kažu, za njega skoča svi u kontru, ko da je rekla da je ratni zločinac. Ne petljaš se u te stvari. Bolite u ovo. Inače ne govorite. Ništa. Ali ništa ne govorite. Ništa. Pogotovo ne za opipljive teme, za opipljive stvari, za opipljive... Da, ovim temama stvarno treba da se pristupa, da pristupaju zaista ljudi koji sve znaju o tome, jer vidi, svaka bilo koja glupost može kolabu da napravi. A jednom je Mića, jedina dobra rečenica Mića je bila, 95% ljudi u ovoj kući. Jer je i on vidio neke stvari. Evo, direktno smo ja ti i on pitanje. Zato je razmutim na svoju štetu, ne za nju, za mene. Se druže radi realitija ili napadaju radi realitija ili brane. Indirektno. 5% ljudi je iskreni, koji imaju iskrenu namjeru. Ja čuti. Imaš li tu materijala, više? Ne znaš ti ništa. Ti ništa ne znaš, jel ti ja 9 mjeseci jedno te isto ponavljam. I ti jedno te isto ponavljaš. Ne, ne, ne kažem ja to. Pa šta drugo možda bude, Marijana? Ne, nego juče on napao, kao vi dobacujete ovo ono na Bini, ne znam, neke pesme posveću. Uopšte nema veze s vezom, laže momak. Laže. Mi smo njemu hvalili. Da je ona to rekla samo zato što su oni u sukobu, znači nije tela te odbrani, nego tela je da... E, ali ja sam rekla da lako kaže za ovu situaciju, a ja smatram da su oni sad u ovoj raspravi zbog tog njihovog sukoba koji je bio neki dan gdje ja nisam bila. I to je zato što momak laže, porodice, laže, ne znam. Eto, ja ne mogu, laže. Dobro, to je moje mišljenje da laže i da folira, eto, imam pravo. Neću još. Nego ja mu dala svaki put čutim da ne bi ulazila u sukove s nekim ljudima ovdje s kojima sam povezana na ovaj onaj način ispašće. Znam ali... Da, Marijana, onda kad rešavaš sa njim probleme, onda rešavaš na osnovu sebe. Imaš lični sukob, a drugarica si Dalili, pokušaš da izbegneš sve što ima veze s njom. Da. Da ne bi njoj, jer će ovaj posle da kaže, nećemo mi nas, koga boli kureš, nećemo mi da kažemo, ove će posle njoj da jebe majku. Da. Da izvrši ja te. Kako si juče prokomentarisala, to jest jutros na Igri istine, onaj potez Zole i Viki. Što? Kako si prokomentarisao? A što sad ti povezaš sa ovim, šta? Ne, ne, kako može da ispadne? Kako si prokomentarisao? Pa tako kako sam ti rekao. Kaži, ajde. Ajde, kaži. Jel može sad tako da se protumači to? Ali... Ajde, budi realna. Neki postupci koje si ti imala, gde si vukla Dalilu da pokažeš Filipa. Okej, okay, i to je bilo... Jebi ga, gde... Pa... Eto, isto tako može da se protumači kao što si ti to prokomentarisao. Da, i sebi nabijaš globu. Te stvari koje imaju... Ja bi napolju, na primjer, da imam drugaricu, ja bi to i napolju radila. Ali ja znam da njoj, i tada kada ona je mene vodila da vidim, ni tada nije bila njena loša namjera. Ona je meni htjela da pokaže, razumeš? Ali ona pijana, ja pijana, njoj je bilo u glavi da ja mogu napraviti problem i ovu, razumeš? Haos. Ali dobro je. Još ona mene vodi i govori smiri se, kao smiri se. Novo majčica, a? Beže, sve ispada loša namjera što Boga kaže, zato i čutim. U pijanstvu. Zato što je stvar koji gubi logiku. Ako stojite vas dvije, ja gledam nju, pa vidi ona koga gleda. A mi će ona igra na Bini, ona gleda... Pa pusti, šta dođeš ti igraš kuće, šta dinaš, objasni.
Brate, ako neko ispred mene, ja sam videla šta radi. Dobro, ne napadaj više Mića toliko. Ajde, nije rekla da je Napoli u treći svjetski rat. Ne branim je ja, nego brate, rastrga ste kao da je rekla ne znam ja šta. Ja sam joj rekla lijepim tonom, bez da vrištim, bez da mi pljuvačka izlazi na usta, bez da granatam rukama. Ispada će smiješno. Kroz osmih sam joj rekla na normalan način. Fino sam joj rekla. Ne trebam da pijenim. Nije ni to radila namjerno. Ja gledao sam ja, nije da li je radila, kaži ti ne. O, ja sam joj rekla to, već sam joj objasnila. Mićo, ja sa svojom drugaricom razgovaram normalno, bez da se svađam i bez da pijenim. Pa vidim kako ti je drugarica. Vidim. Ne daj Bože da imam drugaricu koju ću da jebe mater. Pljuješ me, Mićo. Pljuješ me dok pričaš. Možda je bavala bi. Prvo. Možda je bavala bi. Ti trebaš... Moja je radi zbog tebe. Ne zbog sebe, zbog tebe uradi sve. Ti trebaš riječit sa svojom... Ti trebaš riječit sa svojom prijateljicom da se takve stvari ne dešavaju. A ti, da je rekla za mene, bit skočio kroz knauf da dokažeš da je istina. Da. Tako da mani me i te politike. Ona treba da riješi ovo. Ova je sposobnija od 99% ljudi da se obrani. Ona je rekla za tebe, za što je vrlo moći veli prije par dana. Ne radi. Ima više od tebi, tako, samo da znaš. Pa oni su, oni ne razgovaraju. Budaletu ne da nam... Oni ne razgovaraju, Mićo! Kako Marijana ne radi uslugu, ni Dalili, ni meni ne radiš, ni ti, Dejan. Ljudi na pijenje kvrste, pa vi smiješate, kralj. Vi ste smiješna pričom. Ovo je istina, da je Filip uradio nešto, ti bi mu jebao sve po spisku. A ti će biti budala ko si bila vata budala. Nemoj ti da se brineš kakva će ona da bude. Pa ti stane česta rođa putem pijana. To non stop nadovezeš. Pa ti ne želiš da ja imam drugaricu ovdje. Ti ne želiš. To si s Anđelom Đurićić radio isto. To si isto radio. Kogod ti izađe izma. Jesi ti meni sluga, izvini. Jel ti mene služiš? Jel ti meni nešto doprinosiš, donosiš? Ona meni sluga nije. Tebi je sluga. Tebe tamo masiraju. Tebi rade pedikire. Tebi peru stvari. Tebi kuvaju. Meni ne. Meni ne. Ne, ja se slažem. S ovim ponašanjem Marijana Dalilin sluga, ali ti si Dejanov. Hvala. A čiji si sluga? Niči. Dejanov. Niči. Ja vas svih korim. Ja sam koritelj vaš. Ja vas korim svih. Ništa. Ja ne bih Dejana ništa. Ja ovo, ja ono. Meni Marijana može biti sluga ako čini neke dobre stvari za mene. Sluge ne mogu da rade loše stvari po tebe. Prema tome, batalite me te priče da je ona meni sluga. Ona je meni drugarica. Kažeš, okej, sluga mi je, upušaj mi kurac, al ga i ti dudaš tamo. Ti ga tamo grgljaš. Ti ga grgljaš tamo. Aha. A jebi ga, da. Da. I glasajte za Filipa Stana, ne zaboravite. Da. Da se uvijek pobjedi, slušaj njega. Pa da se odvesi ovdje, tako. Glasajte za Filipa Stana. Kad je Filipu u caru ubilo? Dobro. To si vidjela, ne interesuje. Naravno da vidim neke stvari na žurci, ja sam mora na generalno. Niko mi dobro ne radite, kako Marijana ne radi, njoj ne radiš ti Dejanu, te me mani. Ti skočio za Dejana, Dejan sposobnio 99,9% nas da se obrani s argumentima i normalno, na normalan način, neko Tarzan. Ne, ovdje kad želiš da objasniš nešto svojoj drugarici, moraš da joj se izdereš, da zapijeniš. Čim ga ti kreneš, da stupno to gubite, žinu njegove slaganje, ne može dečko reći nešto što bi rekao, što je normalno. Ono za nju utorak gurno je sa ovog banera kad je ona bila kod mene, razumeš? Da, gurno me. Gurno je od banera, uzeo ovako, ajde kao izlazi napolje. Kao jebote kadar, ajde izlazi. Kao jebote kadar, kao ona je za kadar sam. Da izađe napolje iz diskoteke, iz kazine. Šta ćeš tu kao pravi meni tenzor? Znači ti u tom trenutku nju gledaš kao moju slugu, čim je tako tjeraš. Ja ne, ja sam je zvala da bude sam. Bolje da šu. Samo pusti te pored sena, samo bolje. Ne, še? Vim sad se pati, ja tvrdim. Nikad u životu bilo bolje ljepše. Kada piste, popularan, zato plačem. Zašto bolje žive, nikad u životu kraj. Ovo je za tebe sad, ovo je tebi Hollywood kraj. Hollywood, da. Si se! Ovo je za tebe Hollywood kraj. Ne, nego za tebe, ti pričaš da imaš nekretnine, pare, život, Las Vegas, Miami, evo te ovdje sa mnom u govnima.
imaš... Ma ja banka nemam, druže. Ja do juče nisam smio u svoju državu da dođem. Zato i sjedim ovdje i jedem ove čupce i gledam u tebe. Inače, da imam šta ti pričaš, pa ne bi smrdio tu dva minuta. Sa 63 godine da se razbacujem stanovima i parama ko ti, ne bi prošao u Šimanovce, ne bi gledao zadrugu. Tako da znači, i da ponavljati. Inače, s mene samo gledao su prvenog života samo na televiziji. Ti znaš da kad si realni pošten, ja šutim, kad palavudiš, kad god ne jedeš, odmah te poklopim ko staru WC školjku. Ti s čovjek oduda šlagre kao, dejam da ovako kažeš njegovoj djevojci, a nemoj da ja kažem o tebi sve i ko te hapsio, toliko kokora bodeš... Evo okej, ali ju ne nazivam prijateljicom, a ti joj to govoriš da zoveš u prijateljicom. To si ti kraj, tako kažeš. Ti da mu želiš dobro, da biš u imenju htio sigurno. Tako, meni te forene prolaze, gospodine. Hajde, hajde, daj. Daj to tamo. To kući pa dođe, pa skončimo. Ovdje živiš kao kralj. Ovdje si kralj. Živim kao kralj. Dobar te, hvala. Kad nisi tu. Prijatno. Ovdje si bok kralj. Lambo jedi, ja bloše ta misicu. Nekom... Hej! Mislila sam da mi neku ukrasu. Kome? Zaledilo ti se. Nije. A šta je to? Zamjeraš ljudima stvari koje ti radiš. Šta je to uopšte? Čupa, čupas. Ja nema ovdje. Ono, sam. Lizalicu u tečnom stanju. Ali je zamirisalo. Lizalicu u tečnom stanju. Ja uvijek pomažem račune. I ovdje pomažem račune drugi. Ja ne. Što ja to ne? Tako da znam. Šabadabada. Jagoda. Gaziran. Da probaš. Možda da probate, da vam sipam u čaša. Ne.